presretna sam ovakav prijem ponovo od Sarajeva na najlepši mogući način. Sam se vraćam posle ovog galerijskog sajma na ovaj međunarodni. Divno mi je, druga knjiga malo više akcije od prve, prva nekako autobiografska maksimalno i nostalgija romantika, ova druga malo akcije, ali sam na kraju dosta na sebi, onda dosta i umetnosti, dosta nekih mojih razgovora sama sa sobom. Sve u svemu mislim da neću razočarati. Sa prvom knjigom sigurno nisam. Mogu da vidim da dolaze da kupi drugu, znači da im je ta prva se svidala. Hoće babo da vas bije sve. Ma ne bije. Ma ne bije. Kako je ime? Sve što mi se dešava, dešava se paralelno u različitim gradovima. U Zagrebu, Beogradu, Sarajevu, Puli. To je meni tako divno. Znači, šta god nam uradili u ovom regionu, ne mogu nam ubiti duh. A deca su primjer toga. Ne možeš ubiti duh. Mi smo svi isti, mi ko je dobar, on se voli i volet ćemo se zauvek. Niko nas nikad rastaviti ne može. Dobri ljudi se nikad neće rastaviti. Ako bi ja...